Kao što možete i sami da vidite, gužve u saobraćaju nema. Ono što je primetno, dozvoljeno je vozilima sa srpskim registarskim tablicama da nesmetano ulaze na kosu, dok kamionima još uvek to nije slučaj, ali možete i sami videti da kamiona bukvalno nema ni jednog za sada. Kako su nam rekli iz kosovske policije, da juče je bilo svega par kamiona i oni su udaljili i verovatno kada dobiju informacije da će biti dozvoljen uvoz robe iz Srbije, oni će se tu i pojaviti. Za sada je tako, čeka se svega par minuta, gužve nema.